Cijelo vreme sam gledao dakle će da izađe. Prošle nešto više od mesec dan od smrti legende srpske estradne scene Bore Drljače. Cela estrada je bila obavljena u crno kada je vest o smrti starog vuka prostrujala medijskim nebom. Sada je Era otkrio kako se nosi i sa smrću svog najboljeg druga. Evo, juče sam bio na TV Duga da snimim novogodišnji program. Verujte, dok sam pevao, celo vreme sam gledao dakle će da izađe i da kaže nas dvojica u duetu ljubimo po celom svetu. Ali nema ništa od toga. Mnogo mi je žao, teško mi je rekao Era, pa dodao da li se čuo sa nekim članom porodice Drljače. Nisam ni sa kim, nisam se čuo ni sa decom. Moram Vladu da zovem starijeg sina. Niko od prijatelja nema ništa da mi kaže. Sad će deca da uzmu to domaćinstvo. Bore je bio veliki domaćin i sigurno da je ostavio nešto iza sebe. On je ostavio veliki kapital, on je vodio računa o svakom dinaru.